Ali nije to sve tako crno. Mislim, rezultati nisu najpovoljniji. Kako ti je točno rekla? Da ćemo teško imati djece ili? Pa dobro, ne treba to shvati doslovno. Kužeš, to je samo izraz službeni. Za neplodnost. Pa nije baš tak rekla. Nego. Samo je rekla da bi trebali napraviti dodatne pretrage. Pa napravili smo već sve pretrage. Pa nismo sve napravili. Pa nismo sve... Kako nismo? Nismo sve napravili, napravili smo osnovne pretrage. I ona je rekla da bi po svemu, ono, sudeći, ja trebala biti trudna. A pošto nisam... Pošto nisi, neplodni smo.